Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u nedeljno izdanje emisije Lene. Aktualni razgovori iz oblasti poljoprivredne proizvodnje i ove srede, tim povodom i naši večerašnji gosti. U prvom delu emisije pričat ćemo o ratarstvu, pričat ćemo o svim onim problemima koji sada prate razvoj biljaka. Dakle, gosti, gospodin Radivoj Rekovljević ispred BASF-a, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Doktor Radivoj Jeftić, Odeljenja za stalna žita Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, dobroveče. Dobroveče. I doktor Goran Bekavac, također sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, upravnik Odeljenja za kukuruz, dobroveče. Dobroveče. Naši gledalci su imali prilike u proteklih par meseci da se druže sa vama, zajedno smo prošli, ajde da kažemo, i setvu i onaj pripremni period i priču o pšenici, kako treba da zaštitimo, ali tako, naše biljke. Međutim, došlo je ovaj do problema, a opet ja zajedno u saradnji sa kolegama novinarima, konkretno iz Agroservisa, dobili smo informaciju da ratari iz Srema, Bačke, tačnije iz regiona oko Bačke Palanke, Subotice, Sremske Mitrovice i Rume, pozivaju eksperte iz Novog Sada, dakle stručnjake za pšenicu, stručnjake za kukuruz, da obiđu polja zahvaćene raznim oštećenjima. Reč je o žutilu pšenice, pojavi vaši i leme. Kako kažu, oni ne znaju šta da učine u ovom trenutku, da li da upotrebe zaštitu, o tome će nam nešto više govoriti gospodin Jakovljević, da li da jednostavno kusevno obećava rod prevoru ove oranice, da posaju rane sorte kukuruza, dakle sve su ovo teme o kojima ćemo večeras govoriti. Pa ajde da krenemo od kukuruza, dakle da čujemo dokle smo stigli sa setom kukuruza, jesmo li je uopšte završili? Ne, nismo završili iz jednog jedinog razloga, a to su vremenske prilike. Naime, ceo april je bio vrlo čudljiv, vrlo često su padale kiše i to kiše, pogotovo na početku slabog intenziteta, imali smo vrlo često slučaj da imamo svega 3-4 mm u toku dana. To je dovoljno da ne možemo da sejemo, a nije dovoljno da nakvasi zemljište, a onda je usledio period sa nešto intenzivnijim padavinama, tako da je bilo recimo dana kada smo za jedan dan imali 20-28 mm padavina. To su zaista velike količine i u ovom momentu zemljište jeste prosušeno i može da se seje ponovo na lokalitetu Novi Sad i okolina, međutim svaka dodatna kiša bi naravno ponovo odložila setvu. U ovom momentu procena je da nije više od 85% zasejano, tu smo negde oko 85 plus minus koji je procenat, što nadalje znači da posao nismo priveli kraju. Nažalost, moramo da konstatujemo da i ove godine imamo probleme veoma specifične prirode. Setimo se, 2012. bio je problem suša, 2013. problem je bio odložena setva, počeli smo da sejemo negde sredinu aprila. Ove godine smo, ajde da kažemo, krenuli na vreme, ali ceo april je bio kišovit, tako da u ovom momentu setvu, nažalost, nismo završili. Svaka godina, ali tako, iz početka je svaka godina prvi razred? Apsolutno, apsolutno, svaka godina priča za sebe. Proizvodnje kukuruza kada dođe do terupiranja useva, do preoravanja, dakle, i vi ste isto svesni činjenice, dakle, poslednjih nekoliko dana zabrinjavajuće vesti, čuli smo i od kolega, jaki napad lisne rođene pšenice, preoravanje, 85% površine, ili tako, zasejan kukuruz, dakle, šta je to što treba sad uraditi konkretno kada govorimo o proizvodnji kukuruza, koje sorte sada preporučujete, dakle, šta treba odraditi u ovakvim uslovima? Pa, još uvek nije toliko alarmantna situacija da bi morali da preporučujemo ljudima da se usmere, odnosno barem da nabave nešto ranije hibride. Znači, ova setva i u prvoj dekadi maja nije problematična. Međutim, već kada dođemo do sredine maja, onda važe neka druga pravila, odnosno moramo sejati isključivo ranije hibride. Problem jeste u tome što ukoliko mi hibrid grupe 600 i posejemo sredinom maja, njemu će cvetanje, odnosno generativna faza kao najosjetljivije doći negde sredinom jula, 20. jula, kada po pravilu imamo najviše temperature i najoskudnije padavine i u takvim uslovima možemo da imamo ozbiljne probleme sa oplodnjom i početkom nalivanja zrna. U svakom slučaju, oni proizvođači koji nisu nabavili seme treba da razmišljaju o nešto ranijim fava grupama. U ovom momentu, znači kada bi sutra neko mogao da seje, nije problem da seje hibride grupe 500. Sigurno ne sejati hibride grupe 700, a od hibride grupe 600, recimo, još uvijek nije problem da se seje N6102 kao najraniji hibrid iz grupe 600.
Grupa 400 i 500 su one na koje se svi proizvođači koji nisu nabavili seme moraju usredsrediti. Ukoliko se ovakve vremenske prilike nastave, znači nestabilno kišovito vreme, siguran sam da će biti tražnje za hibridima grupe čak 300, čak i u okolini Novog Sada, što je prilično neuobičajena stvar, ali prosto godina je takva i tu ne može ništa mnogo da se uradi. Mislim da ovo sad što razgovaramo i o pšenici, to je zaista toliko zabrinjavajuća situacija da ja verujem da se ovako nešto nije odavno desilo, ali ako dođemo u situaciju da sredinom maja ili u prvoj dekadi maja razmišljamo o tome da moramo da presejemo pšenicu, to je katastrofa za prosto agronomsku struku. Ali ukoliko se tako nešto i mora uraditi, ja bih prosto voleo da samo skrenem pažnju ljudima da ta pšenica koja mora da se preseje je ipak nešto što ima veliku vegetativnu masu. To ne može tek tako da se zaore, tek tako da se istarupira ili ne znam ja šta uradi, unese u zemljište, pripreme zemljište i onda ajde da sejemo i rešili smo probleme. Ne, tolika masa ostavlja ozbiljan sloj organske materije u zemljištu, što je vazdušan sloj, ukoliko i dođe do klijanja i nicanja kukuruza, već sledeća faza može da se desi da koren dođe upravo u taj vazdušni sloj, ostane na suvom i da dođe do propadanja biljaka. Tako da upravo ovo što se desilo sa pšenicom multiplikuje problem uopšte za bilo koju biljnu vrstu ukoliko želimo da presejemo takav usev. Verovatno bi najoptimalnije bilo, ukoliko bi moglo to da se uradi, znači da se nekako skloni ta vegetativna masa, kao da uklonimo, kao da smo recimo pokosili lucerku i sad to treba da sklonimo sa parcele da bi je onda ponovo pripremili, a morate priznati, to su već i toliki troškovi i toliko zahtevne operacije da se bojim da će nam proizvodnja ove godine biti prilično skupa. Rado, sam htjela vas da pitam konkretno, jeste ona priča od pre par nedelja, dakle, bila je suša, ili tako, znamo se kakvim zalihama vlage smo ušli, ili tako, onaj optimalni rok setve kukuruza, znamo šta smo nedeljama unazad pričali, baš ovde u emisiji Lenija, dakle, dok su one tekle pripreme za samu setu, jedno pitanje vezano za ovu kišu, da li je ona stigla u pravo vreme, barem za one parcele gde je kukuruz bio posejan u onom optimalnom roku? Ova kiša da je padala u toku zime, onda bi bilo zaista dobro, ali s obzirom da je padala u aprilu, napravila je mnogo problema koristi. Evo videli smo centralna Srbija, južna, istočna, mnogi krajevi su poplavljeni, tako da ovolika količina kiše u kratkom vremenskom periodu nije naravno dobra. Prvo, zemljište ne može da apsorbuje toliko količinu kiše, a onda sav onaj višak kiše ide u vodotokove, oni naprave čuda, izliju se i tako dalje i tako dalje. Ova godina je toliko specifična da, evo, upravo ovo što je gospodin Jakovljević rekao, samo da ponovim još jednom, znači, korovi i kulturne biljke nemaju isti temperaturni optimum. Znači, ono što je hladno za kukuruz nije hladno za korove. Korovi su bujali, tako da u ovom momentu mi imamo bezbroj parcela koji su zaista jako zakorovljeni i tu će biti problemi suzbijanja, zato što jednostavno čak i neki herbicidi ne rade na ovako niskim temperaturama, čak i primjena glifosata, tamo gde je moglo da se uradi nešto, da se unište korovi pre setve, je bila sporna upravo zbog toga što su temperature bile prilično niske. Znači, ove godine se desio takav splet okolnosti da zaista i čak i oni najiskusniji agronomi su dobro morali da se zamisle šta u određenom momentu uraditi. U svakom slučaju, ove godine, kao što smo već rekli, kukuruz je žut, slabo razvijen, gotovo iscrpljen, nije samo zbog niskih temperatura, jeste i zbog niskih temperatura, ali i zbog previše vode. Ako su samo niske temperature, kukuruz u ovim fazama rasta uglavnom formira neku antocijan boju, pa izgleda kao blago crvenkast. Međutim, on sada izgleda kao limun žut, znači to je kombinacija niskih temperatura i velikih količina vode, nedovoljne aeracije korenovog sistema, tako da imamo jedan veoma ozbiljan kompleks problema koji trenutno pritiskaju kukuruz. Naravno, na odsednim parcelama, gde je sve urađeno kako treba, gde je i zimska brazda zatvorena kako treba, gde je mehanički uništen glavni deo korova, tu kukuruz izgleda dobro, znači ima i takvih parcela. Nažalost, ima parcela gde još uvijek imamo ozbiljna vodena ogledala u svim depresijama i ova godina će biti priča za sebe. Tako da, u ovom momentu teško je reći, počeli smo sa pričom o jednoj sušnoj godini, mislim da smo ispominjali da u zadnjih 45 godina, ovo je bila jedna od onih 5 godina koje imaju najoskudniju rezervu zimske vlage.
u ovom momentu mi imamo vlage u suvišku. Znači, samo za nekih mesec dana situacija se kompletno okrenula. Šta će naredni period da nam donese, zaista teško je reći, ali u svakom slučaju morat ćemo budno da pratimo ne samo kada je pšenica, odnosno strna žita u pitanju, nego i kukuruz i ostale ratarske, portarske i druge biljne vrste. Ovo je priča za sebe i mislim da će se mnogo toga naučiti upravo iz ove godine. Za sam kraj večerašnjeg razgovora, obzirom da pominjam da ćemo se i dalje družiti, pričati o proizvodnji kukuruza, sačekajte da vidimo kako se završila sama setva. Hajde da kažemo neka preporuka za narednih desetak dana. Da, bez obzira koliko se nama žurilo sada da posejemo, ni slučajno ne treba ulaziti u novu grešku, a to je da na silu nešto radimo. Znači, mi moramo sačekati da se površinski sloj prosuši na onu tehnološku vlažnost kako bi setvu obavili što kvalitetnije. Znači, žuri nam se da, ali moramo sačekati da se zemljište prosuši. To je jedna stvar. Druga, apsolutno poštovati dubinu setve. Znači, ovo su uslovi kada ne treba forsirati dublju setvu. 5 cm je i više nego dovoljno. Prema tome, strogo voditi računa o podešavanju mehanizacije. A što se gustine useva tiče, mi i dalje ostajemo pri onom našem stavu da za ovu godinu, bez obzira na ovu silnu količinu padavina, već sljedeći mjesec može da bude sušni, cela vegetacija je pitanje kakva će biti. Prema tome, imajući u vidu sve ove muke sa kojima se sada suočavamo, mi dalje stojimo na tom stanovištu da setvu obavimo, odnosno gustinu korigujemo za nekih 10, eventualno čak i 15%. Opet ponavljam, za sva dodatna pitanja. Apsolutno, mi proizvođačima stojimo na raspolaganju, mi smo u svakodnevnom kontaktu sa njima, telefoni zaista često zvone, mi idemo na teren, oni dolaze kod nas, razgovaramo, konsultujemo se. Čini se da smo prosto napravili jednu zaista pravu, prisnu saradnju sa proizvođačima. Mi to apsolutno sa naše strane negujemo i verujemo da ćemo uspjeti da i ovu vegetaciju na neki način završimo kako treba. Da, čućemo i kakvi će biti rezultati. Ja se zahvaljujem što ste odvojili vreme, što ste bili gosti večerašnjeg izdanja Lenije. Svakako se vidimo ponovo u nekoj od narednih emisija da čujemo da li su poljoprivredni proizvođači zapravo poslušali struku i nauku i šta je to što ih čeka u narednom periodu. Hvala vam još jednom.